Ovako, ljudi, ovaj video počinjem nenajavljeno, znači nisam rekla da će izaći danas video, to znači danas je četvrtak, ali verovatno u petak je zaposlo, ne znam šta snimam u petak, tako da, eto, a subota sa mnom će izaći kod babe, tako da, like, samo sam želela da vam kažem da u 6 sati, znači sada je 2:30, trenutno, idem kod babe, idem na rođendan, kod moje sestre i za to mislim tetka nebitno i kod moje drugarice zapravo to je jedan rođendan da mi sestra i drugarice tako da eto uglavnom konje ću da idem i kupila sam tamo neke stvari otići ću po te stvari pa ću doneti i neću vam snimati na rođendan samo ću vam snimati do rođendana tako da ovaj video ću se sadržati iz više delova iz više pozadina zato što lupam sad, snimit ću ove video, lupam 2 minute i onda ću ga prekinuti, onda ću se nastaviti neki drugi put kad bude bilo nešto zanimljivo. Počet ću ga i onda ću ga opet prekinuti i onda ću sve to spojiti u jedan video, sve te delove videa i u jedan video i onda ću da vam izbacim taj video u petak verovatno. Tako da, eto, to je sutra, tako da, eto, idem po one stvari da vam pokažem i da vidite šta ću obući. Svjesna sam nas jako glupo mjesto, ali nema veze, uglavnom tu je ta kesa. I htjela sam danas da ga izvacim, ali izvacit ću ga malo brže, jer ne želim prerođen da nam da ona uđe u taj video i da gleda što sam na nju kupila, jer sam svejedno planirala ovaj video da stavim što sam kupila, tako da... Ali, izbacit ću ga zato sutra. Ovu kesu, iskreno, meni je ona bila najlepša od svih kesa, tako da sam nju jedinu, ono, zgotivila i nju sam i uzela. Tu je prva ova šolja koja meni se iskreno ne sviđa, ja sam htjela nešto, neku drugu. Ja sam htjela neku drugu, izvinite u kojom. Što se da ne radi? Ja sam htjela sam neku drugu, ali ovu je moja mama kao rekla, da ti je najlepša i kao šta će njoj neka lupa sad obična ili neka na princeze, pa rekao nisam ni planirala neku na princeze, ali nisam ni ovu planirala, ali dobro, slatka je svakako. I jedina je glupa ova kašičica, ali dobro, ona neće to koristiti, verovatno. Ono. Čokolada. E sad, ja sam htjela Milku čokoladu, no međutim. Bila je razlika između 11 dinara. I ja sam htjela Milku čokoladu. I ne znam zašto nisam uzela. Prvo sam vidjela Milku i kao, ajde, idem prvo po šolju, sve to, pa ću posle čokoladu. I posle... To je bila šolja, a gore tu čokolada. Ja sam samo uzela čokoladu, vidim najlepšu želju. I kupila sam najlepšu želju čokoladu. I ovu kupku... Ne znam od čega je ovo. Znači, nemam pojma od čega je ova kupka. I da pitam mamu od čega je. Evo ljudi, evo me čekajte. Ova kupka trenutno, koja držim je od Badema. Valjda. Znači moja mama je rekla da je to badem. Sad ja ne znam šta je to. Znači neki orah nešto u pitanju. Tako da, eto to to. Gdje to što sam je kupila? Znači nije ništa više kupila. Lupom ona kaže meni tata kupili svesku. Kao onu koričenu veliku. Šta će njoj sveska? Okej, mislim ona je 8. razred. Ide sad će u srednju školu. Treba njoj u srednjoj školi sveske, ali šta će joj? Ja ne znam, ja nisam htjela i nisam se složila s tatom da uzmem tu neku koričenu svesku, tako da, uglavnom, sada idem da vam pokažem šta će obući. Uglavnom, da, snimam telefonom i za letnji raspust ću snimati kamerom, tako da očekujte to. Gore će obući ovo, smatram da neće padati kiša, iako je oblačno i samo što se nije spustila dole, ali smatram da nije oblačno, tako da će to obući. Tako mi svejedno šta će obući, nije mi bitno. Zatim ove farmerke, uglavnom nisam to htjela, dala sam neke ljubičaste helanke. Međutim, te ljubičaste helanke sam bila obukla u školu. Nekad sam došla kući, jela sam sladala dva i spala mi tu na helanke. I nisam mogla, tako da sam uzela ove. I uglavnom, sve sam rekla da ću prestati da snijem. I sad sam se, bila sam se odjavila s naloga, a sad sam se prijavila i počet ću da snijem. I ovdje vidite kao ovu majicu. Meni je ovo inače jako lijepo i
Da, to je to što ću obući. I to je to od mene, znači ako bude nešto zanimljivo ja ću vam se javiti ovdje, sad nemam ništa zanimljivo da vam pričam. Tako da, kad bude nešto zanimljivo ja ću vam se javiti i reći vam, ne bojte se, nećete ništa propustiti, tako da, vidimo se. I ljudi, evo me sad ovdje, čupala sam, zanemarite. Ja sam se javila u pola tri, zove sam, nema veze. U pola tri sam se javila, sad je pola četiri i ja sam svoje vrijeme ležala i bila na tabletu, gledala neke videe i eto sam se javila. Samo da vam kažem, znači bukvalno, ja sam se vama javila u pola tri, rekla da bukvalno mislim, ono, obući ću onu jaknu, kao mislim da će padati kiša i ono, bukvalno samo što nije pala, a sad bukvalno napolju sunce sija i ja sam ustala ono iz kreveta, pošto je pola četiri, ja sam tako nešto rasporedila, nebitno. Uzela sam iz kreveta i krenula ovamo, uzela sam telefon i skinula ga s punjača i krenula ovamo na prozor da ga stavim da snimam. I onda sam ga uzela i spustila. Imao je 86%, sad ima 84%, zato što se ugasio, a meni telefon kad se ugasio, on se ispravi. Tako da, eto, javim se kad bude nešto zanimljivo, jer sad nemam ništa zanimljivo. Da. I samo da vam kažem, pošto sad ne znam šta da radim do rođendana, ja ću sada ići malo tamo po dvorištu, ne znam šta ću da radim, nasađivati se do jedno 4 sata tipa i posle oko 4 ću vam se javiti ili ako nađem nešto zanimljivo ja ću vam se javiti. I ljudi, samo sam morala da vam kažem šta sam radila, pošto niste bili upućeni jer vam nisam snimala, nisam vas uboljela, ajmo reći. Od pola četiri, to je 20 do četiri, sam izašla napolje, ono kad sam se zadnji put javila, izašla sam napolje. Igrala sam se sa loptom i posle sam, mislim, nisam se igrala s loptom, znači, igrala sam odbojku, udarala sam od kuću. I posle sam se ušla unutra i sređivala sobu i da, javljam vam se posle. Znači, ono, uvijek ću vam se javiti kad bude nešto zanimljivo, tako da. Ovako, ja ljudi, znači sada je 4:25, tako kod mene, verujte, nema veze. Tako je kod mene, znači, ja vam se sad javim, ja vam se, znači, bukvalno bi vam, ne bi vam se ni sad javila, nego došlo do izmjene plana. Znači, ona je tamo farmerke koje sam rekla, ću obući samo da ih naciljam, te tu farmerke, ne, njih neću, jer sam pronašla u ormaru. Ove moje zelene, cute, cool helanke s rubim okom. Koje ću obući na rođendan, tako da... Eto, to je to! Sad će mama da mi opegla... stvari. I onda mogu da krenem slobodno na rođendan. Šalim se, bre, ljudi, neću još na rođendan, ali dobro. Bukvalno, telefon mi je imao 90%. Sam imala 83, jer mi je pisalo nešto kao kamera neuspešna, tako dalje, tako da. Vidimo se, posle. Kad se, znači, bukvalno, javit ću vam se još samo u 5 ću se sređivati. Mislim, ne sređivati, nego oblačiti to sve. I javit ću vam se još u 5, to jest, javit ću vam se kad se budem sredila. To jest, ne kad se budem sredila, kad se budem sređivala, naravno. Kad se obučem, javit ću vam se. I da, ljudi, sad je 5 sati. Ovako, sad je 5 sati. Ja ću krenuti da se oblačim, a oko pola 6 ću krenuti da se obuvam. I oko pola 6 kad se obujem, ja ću vam se javiti i da ću već i obrati zube, mislim, ono. Kontate, mislim, sad je 5 sati, ja ću sad da se oblačim i obući ću se. I u pola 6 ću otići da obujem patike, obuću patike i onda ću otići do toaleta u kupatilo. I opraću zube i umiću se i to ću vam, onda ću vam se javiti. Javit ću vam se kad se budem obuvala, a vidjet ćete kako ću izgledati kad se obuđem, pošto sad idem da se oblačim. Javim me. Obukla sam se. I ljudi, vidjeli ste kako izgledam, kako sam se obukla, evo me.
Sada je pola šest i ja idem da obuvam patike. Pa vam se javim kad se obujem. Obula sam se. Ok, čekajte. Te su moje patike. Ok. Evo. Ja, sada idem da se češljam, mirišem i umivam. I pa mi zove. Evo me. Odšljela sam se. Uzmem šiling. I parfemisala sam se. I glupost. Ako neko u ovaj WC uđe, to je toalet, ako neko uđe, ako neko u kupatilo uđe, udavit će se. E, ja se umijem, pa vam se javim, ne mogu ovako. Ne mogu da stavim. Moje tu. Ne da se drži, ali... Evo, tu ću vas staviti. Tu sam držala za noćnu ruku. Posle kad sam se skatala. Aaaa, tuče voda. Aaaa, ne, buđu se. Nema, jako se. Najviše mrzim. Dobro, veće. Zavežam lijep. Ovako ili ovako. Ili tako. Onda na kosu kada ga ne umokrim. Ali sad ne znam zašto nisam. Ću da perem zube i sačekat ću opet posle. Kada perem zube, čekat ću nekih 10 minuta pa ću postići. Jer mi je bilo baš tačno 6 sati. Pola 6 kad sam išla posvrda. Ok, ljudi, oprala sam zube. Sad ću opet da se očešljam. Znači mi ne treba biti mokra kosa. Ok. Ništa. Tako da, eto. Ja sam glavno spremna i ovdje se završava moj live, moj video. Tako da to je bilo to od ovog videa. Kako sam se video, like, subscribe, share i pišite komentare što želite sljedeći video. Ćao!